A u ovim trenucima trebalo bi da stignu i nastave radove majstori koji danima kopaju Nehrove ulici na Novom Beogradu. Iz blokova se zato javlja naš Miloš Lazović, koji prati najnovija dešavanja. Miloše, stanari su prethodnih dana uporni u odbrani tog dela grada. Kakvu sliku zatičeš na terenu? Šta se trenutno događa? Evo upravo sada okupljaju se građani ovde iz bloka 45. Kada smo mi stigli, na licu mesta nije bilo nikoga, sem troje pripadnika komunalne policije, jedna policijska u uniformi i njih dvoje u civilu. Da li je tu još pripadnika policije, nisam tačno siguran, a u međuvremenu je stigao i bager i još nešto od opreme što će biti neophodno za nastavak radova. Ovog jutra za jutarnji program Probudi se govori Aleksandar Salapura. Dobro jutro. Ovo nije prvi put zapravo da se kreće s ovim radovima i zanimljivo je kako se uopšte pribavljaju dozvole. Rečeno mi je da se one nabavljaju na način od vrata do vrata i da čak i tim putem one zapravo ne budu pribavljene do kraja, nego se uvek radi bez dokumentacije. Upravo tako. Hvala puno na prilici da govorimo za vaše gledalce. Nalazimo se, kao što ste rekli, u bloku 45. Pored bloka 45 radovi se planiraju u bloku 44 i u bloku 70. Radi se o tome da grad opet nelegalno želi da premosti Savski nasip i sprovede strujne kablove do splavova i za šta god već su oni to naumili da urade, ali tako što oni praktično nemaju dozvole, odnosno imaju međusobno konfliktne dozvole i na kraju ćemo morati da se obratimo i sudu kako bi zaštitili naša prava. Radi se o tome da je grad tražio dozvolu, a onda u okviru lokacijskih uslova je izdata saopštenje da se radovi ne dozvoljavaju sve dok se ne promeni plan detaljne regulacije. To je jedan urbanistički dokument koji ne može tako lako da se menja. Da bi nedugo nakon toga grad dobio dozvole za rad na ovim lokacijama, što je u potpuno suprotnosti sa zakonom kako mi mislimo, zato što se plan detaljne regulacije umeđu vremenu nije promenio. Sve to je potpisao gospodin Marko Kulić, koji je sekretar Sekretarijata za urbanizam, pa ćemo mi tim povodom morati da se obratimo sudu. Pripremamo krivičnu prijavu protiv gospodina Marka Kulića, tako da želimo na taj način da zaštitimo po našem mišljenju pravdu koja je ovde ugrožena i lepo ste rekli, ovo nije prvi put da grad gradi bez dozvola. Takođe je potrebno reći da ovaj plan predviđa kopanje u neposrednoj blizini nasipa, što je zakonom zabranjeno. Zakonom je zabranjeno kopati 50 metara od same nožice, to jest kosine nasipa. Mi smo saznali da oni planiraju 3 kubika betona ovde da ugrade kako bi mogli da postave banderu kojom bi eventualno premostili Savski nasip i kablovi bi visili iznad svih građana i prolaznika koji se Savskim nasipom šetaju. Praktično grad bi uradio isto onu nelegalnu stvar koju su uradili svi nelegalni splavovi do sada. Oni žele da premoste grad na jedan nedozvoljen način. U svemu tome im pomaže komunalna milicija koja se bahato i drsko ponaša prema građanima. Uklanja ih sa pešačkih prelaza, stariju gospođu su takođe bahato uklanjali, psuju građane. Oni su toliko očajni da je morao da dođe jedan od direktora komunalne milicije, gospodin Bursać, ovde da im pomaže i asistira. Ovo što ovde mi trpimo je potpuni haos i bezakonje. Zbog toga se građani bune, zbog toga će Aleksandar Šapić opet polomiti zube u savskim blokovima. Ovo mu neće biti dozvoljeno. A čekajte, ljudi koji su juče pokušali da uklone građane sa lica mesta, da li je to bila komunalna policija? Jer ja sam čuo da su to bili neki ljudi za koje se nije jasno znalo zapravo ko su. Određeni broj ljudi uopšte nije imao svoje uniforme, određeni broj je imao uniforme Šapićevih štrumfova, imali su one plave uniforme, ali oni nisu smeli da uklanjaju građane sa pešačkog prelaza. To nam je rekla i saobraćajna milicija takođe. Uz to su psovali građane i bahato ih uklanjali, kažem, sa prostora na kome su oni mogli slobodno da se kreću. Oni su jako osetljivi kad im kažete ćaci, ali oni se tako i ponašaju. Oni su Šapićevi ćaci i mi ćemo se, kažem, izboriti i ovde se graditi ništa neće.
ali vidim tu neke crne kablove koji izlaze iz zemlje i idu ovamo u pravcu Savskog nasipa. Da li to znači da će ipak radovi biti sprovedeni i da li je to zapravo jedna svesna namera da se ovaj nasip potkopa i da se zapravo time svesno dovode ljudi u opasnost? Naravno da jeste. Mi smo već nekoliko puta podneli krivičnu prijavu protiv gospodina Aleksandra Nikolića, koji je tehnički direktor Srbija voda, koji voli da potpisuje sve ono što mu Šapić da potpiše. Srbija vode ne poznaju svoj, da kažem, rođeni zakon, zakon o vodama, koji zabranjuje kopanje nasipa. Mi ćemo ih opet podsjetiti na to, pogotovo Aleksandra Nikolića, zato što pripremamo novu krivičnu prijavu protiv njega, pošto po našim saznanjima, on je odobrio kopanje u neposrednoj blizini nasipa, što je, ponavljam, zakonom zabranjeno i to je krivično delo. Hvala vam što ste ovoga jutra govorili za jutarnji program Probudi se. Dakle, građani će i dalje ostati ovde u nameri da se izbore za svoja prava, a pre svega za svoju bezbednost. Mi ćemo naravno i u narednim danima pratiti situaciju. Svakako da ćemo, Miloše, pratiti i izveštavati sa ove beogradske opštine. Hvala ti na svim ovim informacijama i tebi i tvom sagovorniku.